Rođeni Zrenjaninac Lučić je ovacijama pozdravljen od nekoliko stotina svojih sugrađana u prepunoj velikoj sali kulturnog centra. Publika se odazvala, prepuna sala kulturnog centra ovde u Zrenjaninu. Organizacija besprekorna zaista, kao da sam negde u nekom dalekom lepom svetu, gde kao važi sva ta lepa organizacija i tako dalje. To se upravo desilo ovde večeras, tako da zaista sve je samo u superlativima, mogu da kažem. Ideja je odlična i za zaista ako budem imao vremena i ako se ukaže još koja prilika, vrlo rado ću napraviti još jedan koncert. Lučić je nastupio sa arijama iz Verdijeve opere Rigoletto u pratnji Zrenjaninske filharmonije kojom je dirigovao Andrej Bursać. Svi su željni iščekivali Željka i Željko je to tako uradio da mi možemo samo da uzdišemo i da budemo ljubomorni na sve one u svetu koje ga mnogo češće slušaju nego mi. No, moje zadovoljstvo je bilo da stojim i pred Zrenjaninskom filharmonijom i voleo bih da ona traje, voleo bih da tih naših koncerta Zrenjaninske filharmonije bude što više u narednom periodu. Zahvalio bih se organizatorima, zahvalio bih se Kulturnom centru, Godini Pupina, Udruženju građana, dakle, svim onima koji su doprineli da se mi večeras ovde okupimo i da napravimo ovo što smo napravili. Na dobrotvornoj večeri nastupili su i druga poznata imena našega grada, Dragana Popović, Vesna Marković, Ana Aleksić Šajrer. Sav prihod od koncerta otišao je u Fond za obnovu Pupinove kuće u Zrenjaninu. Ovo je još jedan deo gde bi mi počeli da radimo prvu fazu te adaptacije, rekonstrukciju krova. Ta kuća ima negde oko 400 kvadrata, tako da je to dosta obiman posao i to je samo taj prvi inicijalni deo da bi krenuli. Ja sam i sad, kad je bio koncert, rekao da je to jedan od koraka ka obnovi Pupinove kuće i da gospodin Željko Lučić, cenjeći njegovu humanost i dobrotu, je učinio taj korak za nas. Bilo je to veče za pamćenje i svakako se radilo o koncertu sezone, koji će ostati upisan u analima Kulturnog centra Zrenjanina.